Dobro jutro, poštovani gledaoci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na pijaci koja je pored autoputa, tačnije na Dušanovačkoj pijaci. I hajde zajedno da vidimo šta nam sve ona lepo, zdravo, ali pre svega sveže nudi. Mnoge pijace u Beogradu posećujem i svi vrlo dobro znaju da apsolutno ne mogu ni jednu pijacu da razdvojim, ali ova je meni nekako posebna i mnoge pijace razdvajam isključivo samo zbog ljudi koje imam na tim pijacama. Dobar dan, Miro, moje poštovanje. Svi vrlo dobro znaju koliko mi je velika čast što ste uvek gost moje emisije i pretpostavljam da gledaoci najviše vole kada dođem na Dušanovačku pijacu da dođem kod vas. Pa dobar dan i dobro mi došli. Ja sam uvek raspoložena kad vi dođete, kad vas ugledam i pogotovo u tebe kad vidim osmeh i snimate i svi ste dragi, prijatni. Prosto se ljudi srode sa nekim i onda tu postanemo kao porodica. Da. Kao porodica. Ja sam danas došla kod Mire na Tezgu kad nema Mire moje, ali ima proizvoda, tu su proizvodi da ih prepoznam. Rekao, ajde, nema veze, prodavaću kad nema Mire, taman ja da prodajem. Tako je, ja sam ti rekla, ti si moja adekvatna zamena. Da li bi se snašla, Miro? Snašla bi se, ti si jako snalažljiva. I sviđa mi se to što se mnogim oblastima u životu baviš. Hoćeš jako, ako već ne znaju gledalce da otkrije. Znaju ja oni. Pitaju mene mnogi na pijaci da im izmerim pritisak, pa da im izvadim krv, pa da vidim puls. Či laboratoriju da otvorimo ovde. Još laboratoriju na pijaci da otvorimo i kliniku i to je idealno sve. Miro, da se mi vratimo na naše drage gradske pijace. Koliko su nama gradske pijace važne u životu, to naravno vidimo svakodnevno i na mom licu. Ja uvek nekad i dođem tužno na pijacu, ali nikad, ja kažem nikad, ne mogu da odem sa pijace bez osmeha. Tako je. Nama su vrlo važne naše pijace. Uopšte, našim ljudima, mentalitetu naših ljudi. Nijedna prodavnica, nijedan market ne može da zameni pijace, jer ljudi kod nas su navikli da biraju svojom rukom. I ja ne volim ove pijace koje se nadkrivaju, one prosto počinju da liče na markete i to. Ipak je ovo kad je otvoreno, pa se vidi roba, kod nas dođeš na pijacu, staneš pored jedne tezge i vidiš sve tezge okolo i šta ima na tim tezgama. I zato ja volim da ljudi počnu što više da dolaze ovde. Imamo mi ovde možda najbolju i mesaru u Srbiji, to svi znaju, mesara Šicko, pa imamo mi... Po čemu se ona razlikuje od ostalih? Po čemu ona najbolja? Pa ja je znam 30 godina. Ako hoćeš, samo jedna rečenica rešava. Dok u drugim radnjama i mesarama ima po jedan prodavac, tu ima 6-7 unutra, znači da posla ima. Nema čekanja? Ne, nema, ali ima puno posla. Plus toga imamo i dobru pekaru privatnu koja peče na drva hleb, peciva i to. I to je uvek red, ja mogu da kažem uvek kad god dođe. To je uvek red. Znači imamo i lepu novu ribaricu. Sve imamo, imamo domaće proizvode. Sve je sad roba koja je stigla iz okoline ovde, nešto iz Leskovca, ali sve većina ovde iz okoline, znači sve je domaće. Iz Leskovca stiže najlepše povrće, imamo leskovačku papriku, leskovački paradajz, ljutu papriku. Da li, Miro, da li se najbolje povrće kupuje u Leskovcu i da li nam iz Leskovca dolazi najbolje povrće, paradajz? Paradajz, paprika? Najbolji paradajz. Ipak dolazi u Valjevo i to. To su... A, iz Valjeva. Ali malo ljudi tamo više gaji to. Čekaj u Valjevu, šta ima Valjevo? Kakva je to zemlja? Oni gaje naše stare sorte. Ali Skopčani su, da tako kažem, vredni. Svi imaju plastenike i kod njih se sad proširila proizvodnja. Ali ranijih godina... Najbolje, ceo Beograd je snabdevao, Obrenovac i Ub su snabdevali sa paradajzom. A sada šta se desilo sa Obrenovcem, sa Ubom? Mlađi su otišli, pozapošljavali se, a onih starih nema. To je recimo u Obrenovce i Ubu gajio paradajz, onaj volovsko srca, ali onaj 600-700 grama, jedan sav izobličen, ali on je ko mesna. Za celu porodicu? Jedan za...
za ceo obrok i tako. A dolazi kvalitetno povrće iz Vojvodine, s tim što oni imaju manje plastenika. Kod njih je paprika na otvorenom. Onda ranije Žabac ima dobro povrće, pa Kruševac, pa ima i Paraćin, Ćuprija, samo sve manje tamo gaje to. Isto su Jagodina, isto imali su i oni dobar povrće, ali sve kod njih... Su se ulenjili ljudi malo? Ne, nego su to postali kao neki industrijski centri gde su svi ljudi zaposleni i digli su ruke, da tako kažem, od poljoprivrede. Ovde okolina Beograda... Šta ima u Paraćinu? Šta je prepoznatljivo? Koji su njihovi brendovi? Razne vrste paprike. Recimo, Trstenik ima još najbolju papriku. Bolju nego je u Leskovcu ili su tu? Bolju, a crvenu papriku najbolju ima Ruski krstur u Vojvodini. To sa otvorenog, ne iz plastenika. Tako da, ranije dok je bilo, dok je postojala naša Semberija, mislim, to je i dalje naše isto povrće, kvalitetno dolazilo. Samo Bjeljinski kupus je uvek bio bolji i nego Futoški jedan. Semberija je to proizvodila. A sada Futoški najpoznatiji. Ne znam da li ste Miro čuli da su zaštitili Futoški kupus. Pa oni su to odavno zaštitili. I to kad bi se sve ono što se prodaje kao Futoški kupus, jer svi na pijacama možete da pročitate razne naslove. Svaki je Futoški ili srpski melez. Da, zna se kako izgleda srpski melez. Sa ljubičastim onako, je li tako? A ima i beli. A ima i beli, ne samo to. Ali ja obično kažem uvijek istinu. Znači, ako makedonski paradajz, makedonski je, što ima tu lepi je, strumički paradajz je bio. Oni kažu da su najbolji proizvođači paradajza. Šta to oni imaju što mi nemamo? Pa klima. Klima dok se proizvodilo na otvorenome, uvijek stiže mjesec dana ranije kod njih. Koji su tipični naši proizvodi? Koji proizvodi nikad ne dolaze iz uvoza? A pa dolaze svi ponekad, ali recimo tipični naš proizvod to je šljiva i malina je naša. Naravno, mi smo najbolji proizvođači i maline i šljive, ali ako ne šljive, onda maline definitivno. A ili šljive jesmo? Jesmo, još sad recimo u Drgačevu i u Institutu za voćarstvo u Čačku obnavljaju sve te stare sorte šljiva, pa ona neka crvena ranka, pa... Požegača. Požegača ili mađarka, to je isto. Pa neka ima derosavka se zove. I tako recimo i stare sorte krompira u tom kraju obnavljaju. Što se tiče malina? A što se tiče... Koji je kraj najbolji za maline? Pa Arilje i Ivanjica. Ima i Krupanj i Šabac, ali je to već lošije kvaliteta. A Arilje i Ivanjica, to je već... U Arilju svi imaju maline. Apsolutno, svaka kuća. Svaka kuća. I svi zaposleni u toku leta, kad je sezona malina, svi uzmu godišnje odmore. Ne dolazite u Arilje kada je sezona maline? Ne, tamo i opština ne radi. Samo 5 službenika radi u opštini jer svi su na malinama. A u Ivanjici? Ne znam se šta je veći brend. Da li krompir ili malina? Pa tamo je i jedno i drugo. Ali u tim krajevima postoji još jedna stvar što često je oko pre neki dan u nekim krajevima grad. I ljudi gaje samo maline i krompir. Kad im ubije grad, oni nemaju do sledeće godine ništa. Čak i maline i one koji bi trebali sledeće godine, one su oštećene gradom. Znači, ni sledeće godine nema dobar rod. Dok, recimo, prednost ovih ovde okolina Beograda, oni imaju, bave se povrtarstvom. I ako grad ubije jednu kulturu, oni će na to mesto da zasade drugu kulturu i nekako će tu nulu da stave, tačnije taj minus da stave na nulu i izvadit će situaciju. Ali koji su to delovi? Veliko selo, možda Slanci? Da, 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 oni se bave povrtarstvom, je na istom mestu nekoliko kultura u toku godine, dok ovi planinski delovi, ne, recimo, jer to su krajevi u Ivanjice gde najviše gaje malinu, to su negde 1300-1400 metara nadmorske visine.
stigla nam je boranija. Jeste. Kada se boranija završava i to ova lepa, mogu reći, slobodno prva klasa olovke. Kako se ona kupuje i zašto se koristi? Da li se kuva ili za salatu? Može jedno i drugo. Idealno. Da, jer to je uglavnom i za industrijsku preradu. Ovi veliki kombinati, oni uglavnom koriste tu boraniju. I za konzerviranje, i za zamrzavanje. Najprikladnija je. Recimo, najprikladnija za sve. Ovdje imamo šarenu, šarena. Neko kaže, ako ne znaš koju da kupiš, kupi šarenu. Pa zavisi ko što voli. Neko voli samo putericu, neko. To je uvijek pojedinačno. To je stvar ukusa, ja bih rekla. Stvar ukusa je i koja nam je pijaca omiljena, koju pijacu da posećujemo, ali ne samo stvar ukusa, nego i stvar da li smo u tom kraju, zar ne? A pa ne, mnogi ljudi se odsele iz našeg kraja pa dođu. Pa nema, nekad je bilo, evo sad da ti, koliko je bilo više tezgi, bilo je 400 tezgi na ovoj pijaci, pa 350. Mnogo, zaista mnogo. Negde oko 2000. godine. Podatak je bio, ja mislim tako, 40 tezgi je bilo, to što sam ti pričala, iz Obrenovca i Uba. Toliko isto je bilo i ovih iz Banata, iz Opova i tako. To su bilo. A sad iz tih sela ima po jedno dvoje. Evo, to nam je stalni mušterija, Dika Stojanović, legendarni golman. On nam je mušterija 40 godina, svaki dan je u prolazu. Da li imate tako i poznate ličnosti dolaze ovdje da kupuju miro kod vas? Da. Svi vas vole ovdje na pijaci. Pa tako je, dođu. Dika dođe svaki dan da nas vidi. Samo da vas posjeti. Sve nas pozdrava i onda on ima ko kupuje za njega, za restoran i za kuću. I to ranije je on, sad dođe samo da nas vidi, da obiđe mesare, da obiđe nas na pijaci i tako. Tako ću i ja. Pa tako i Dika. Ko zna dok ćeš ti da dogovoraš, da te možda odeš negdje kao lekar u inostranstvo, ali nemoj. Neću. Ostaću ovdje sa vama. Ej, dok one Aleksa Šantića, ostajte ovdje, sunce tuđeg neba. Neće vas grijeti ko što ovo grije. Teški su tamo zaloga i hleba, gde svoga nema i gde brata nije. Miro, ja moram da se zahvalim što uvek otvorite srce za naše kamere, za naravno moju emisiju. Čest se gost emisije Ceger. Emisija Ceger ne bi bila to što jeste naravno bez vas. Moram da se zahvalim i u ime cele ekipe i da poželim srećan rad, lepu prodaju i naravno mi moramo da dođemo i sledeće nedelje. Naravno, a onda će, ja o sledeće nedelje će da prođu trešnje. Nema veze, doći će nešto novo. Dobro, pa doći će nešto novo, breskve, ali sad su još neki dan aktualne trešnje. Biće još sledeće nedelje. Još sledeće nedelje trešnje, zato svi trk ovde na Dušanovačku pijacu, ne samo kod Mire, nego na sve ovde, kod svih. Sve naša pijaca, mi se svi poznajmo, mušterija nas poznaju sve, mislim, nije to velika pijaca, pa da se ne zna, ovde sve poznajete. Dragi naši, dobrodošli u naš Zdrav studio. Milijana, dobar dan. Dobar dan, Tamara. Ja uvek kažem dobar dan u kameru, ali tebi uvek pogrešim i kažem dobar dan, a treba dobro jutro. Da, baš tako. Ja sam Nano Ranilac, volim da idem na gradsku pijacu na vreme, dok još uvek nije razgrabljeno sve ono najbolje. Iako, čak koje god doba dana odete na pijacu, možete naći dobre proizvode, ali najbolje su rano ujutro. Ja kažem i uvek savjetujem, emisija kreće u 8:30, da oni lepo sednu, da pogledaju emisiju, da vide šta gde ima, kakve su cene, dobro, sve lepo kažemo. Ima svoje prednosti. Da, barometar, pa onda lepo uzmete Ceger, neku korpu, odete na vašu najbližu gradsku pijacu, ali ne morate čak i na najbližu. Naprimjer, na Zemunsku pijacu dolaze ljudi i sa Banovog brda i sa Vidikovca. Na Vidikovačku pijacu, naprimjer, dolaze ljudi sa Konjarnika, sa Mirjeva, tako da su jako lepe pijace, to su jedna od naših najlepših pijaca. Sve su najlepše, ali ove su najopremljenije i imaju široku ponudu.
Jeste. Pa zavisi što nam treba. Ukoliko nam treba riba, mislim da je najidealnije otići na zemunsku. Mislim, ne znam da li se slažeš sa mnom, ali... Naravno, zemunska pijaca je po tome najpopularnija. A baš i znamo tako. Da je Milijanin favorit, tako da moramo da je spomenemo u svakoj emisiji. Nisam je pitala, ali sam ja rekla. Tamara, danas spremamo jedan zanimljiv smuti. Uvijek pitaju da li može smuti u dijeti. Ne, ne može smuti u dijeti, ali može u svakodnevnoj ishrani. Smuti preporučujemo najviše ljudima koji su normalno uhranjeni, ali generalno nemaju pravilnu ishranu, kako bi u što kraćem vremenskom periodu uneli što više vitamina, pre svega vitamina C. Vitamina C. Vidi kako sam lepo aranžirala. Predivno, svaka ti čast, Tamara. Da li misliš da sam ja? Pa ne znam, ti mi kaži. Nisam, imala sam danas pomoć. Naša draga Jelena je pomogla, tako da sam ja donela ove namirnice sa gradskih pijaca, a ona je sa oduševljenjem ovo aranžirala. Ja te molim jedan nožić da ja počnem da pravim. Sigurna sam da je Jelena uživala dok je servirala. Ovo je smuti. Tako je. Dodat ćeš vodu, znači na te sastojke. Stavili smo celer, bananu i ananas. Mislim da su to omiljene namirnice, pogotovo namirnice za smuti. Banana daje tu idealnu kremastu strukturu. Za one koje žele da se ugoje, neka stave umjesto vode neki jogurt ili mleko. Mogu dodati čak i med. I med? Da. Za normalno uhranjene nema potrebe. I banana i med? Apsolutno. I banana i med. Za one koje žele da se ugoje, Tamara, ne znam da li želiš. Pa... I da li ćeš biti dovoljno fizički aktivna danas? Videćemo. Na gradskim pijacama sam uvek aktivna. Šetaš se. Dobro, šetnja je najbolja potrošnja energije, zato što koristimo na idealan način kardiovaskularni sistem. Koristimo većinu naših mišića. I stvaramo najbolju kondiciju u suštini. I brzi hod, naravno. Ananas je perfektan. Izvadi samo ovaj deo ananasa. U tom delu ananasa imamo neke substance koje baš nisu stvarljive i koje nije baš poželjno unositi. Koje su to substance? To su neke soli nekih kiselina. Aha, nisu otpadni produkti? Ne, nisu, ali isto tako pesticidi su najviše u tim periodima, tim delovima biljke gdje su petaljke. Ja sam stavila malo manje celera, zato što će apsolutno celer da preovladava, pretpostavljam. Jeste. Boja, žuta. Tako je, neka kremkasto žuta. Dobro, sad ćemo da vidimo kakve će boje biti. Fantastična kremasta struktura, poreklom od banane. Fenomenalno. Ja volim sve što ti spremaš što ima bananu, ili kad staviš bananu, ili kad staviš ananas. Ili najbolje kada je jedno i drugo zajedno, znala sam. To je bio recept idealan za tebe. Perfektno, ali ja ću ovaj recept darovati tebi. Izvolim posle emisije da probaš, da se malo... Tako je, ne samo da probam, nego da sve popijem, ili smem? Hvala ti. Koliko kalorija ima u toj čaši? Ima dosta kalorije, zato što je banana dosta kalorična namirnica. Tako da onim ljudima isključivo koji su normalno uhranjeni ili osobno koje žele da se ugoje. Dakle, ako želite da se ugojite, pretpostavljam da pred leto niko ne želi da se ugoji. Svi želimo da... Veruj mi da ima osoba koje imaju potrebu. Da li ima? Kojih osoba više ima? Ovi što žele da se ugoje ili ovi što žele da smršaju? Ima više onih što žele da smršaju, ali veliki broj ljudi koji žele da se ugoje. I njima je teže. Mnogo teže ugojiti se nego smršiti. Zbog čega? Zato što je to uglavnom stvar neke genetike, brze iskoristivosti hranjivih materija, mnogo velikog sagorevanja hranjivih materija i samim tim prosto genetski imaju brži metabolizam. Milijana, hvala ti puno i na ovom receptu. Hvala tebi na pozivu. Hvala i vama što ste bili ovog jutra uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite uz program naše televizije. I bez obzira gde krećete, nosite cegir. Zato što je važno da sačuvamo našu životnu sredinu i našu okolinu. Prijetno. Prijetno.